svima i dobrodošli na kanal Maša Plays. Ja sam Maša Plays, a danas ćemo raditi nešto jako zanimljivo u Brew Heavenu. Ali pre nego da se bacimo na video, obavezno ostavite jedan veliki like i subscribe. I obavezno pogledajte drugi deo ovog videa koji možete naći na Ultrasovom YouTube kanalu. Link od kanala je dole u opisu. Takođe se pridružite našem Discord serveru. Tamo svakog dana pričamo, igramo Roblox, družimo se i snimamo videe. I možda baš vi budete postali deo ekipe za snimanje videa. Pa hajde da krenemo! Ali pre nego da se bacimo na video, želim da vam pokažem najbolji sajt za zaradu Robuxa. Roblox Wild. Na ovom sajtu možete uložiti robuxe i igrati igre u kojima možete duplirati ili dobiti čak 10 puta više robuxa nego što ste uložili. Moja omiljena igra jeste Crash kao i otvaranje kejsova, a koja je vaša? Ukoliko niste, obavezno se registrujte, registracija je jako laka i sve što trebate uraditi jeste da unesete vaš robux username kao i šifru od naloga. I za vas imam iznenađenje. Svako ko se bude ulogovao i iskoristio moj promo kod Maša, na poklon će dobiti čak 100 Robuxa. Tako da brzo posjetite Roblox Wild. Link od ovog sajta imate dole u opisu. Ultra se! Evo da, Maša Plays! Živimo ovdje već mjesec dana. Kako ne, naš novi život je savršen život! Savršen život, pa mislim jeste. Kuća se nalazi na istom mestu gde se nalazila i naša stara vila. Jeste, to budi previše uspomena. I pogledaj koliko mi je stomak samo porastao. Pa Maša, ima se kada to tu ima bar 15 deteta. Pa ne znam ultra se zašto beba toliko velika ili sam se samo ja previše ugojila. Pa Maša, nisam navikao da te gledam ovako, jako si čuda kao neki pingvin. Pa znam, ultra se stvarno, zaista jesam. Evo vi dole ljudi u komentarima, pa šta mi kažete, kako je Maša smešna, čudna, lepa, zanimljiva, ako neko mene pita ja... Meni se nas dopada, želim što pre da završim ovo sa bebom. Evo dobro, slažem se Mašu, ali znaš kako? Kao da je tih mjesec dana prošlo jako brzo. Nismo čak ljudima ni pokazali našu novu kuću, tako da... Da! Danas ćemo igrati jednu igru, pa na kratko ti budi naša... Kako igru? Pa budi naša turistički vodič, pravi se da si neki ovdje prodavac kuće, tako da krenite. O, okej, dobro. Prvo imamo ovu sobu ovdje, ovo će da bude soba kada deca malo budu pora... Deca? Pa mislim, dete, možda ćemo da imamo još neku bebu kasnije. I ovdje imaš jako fino terasu kao što možeš da vidiš ovdje i odmah pored njih možemo biti mi. Ali to baš nije... To su spojene terase, mada nisam baš sigurna koliko je pametno. Ali eto... Ovdje je dnevna soba, omiljena, jako dobra. Da, jako dobra dnevna soba, sad ću ti pokazati dole. Dole se nalazi trpezarija i ovdje imamo još jedan veliki dnevni boravak kao i kuhinju. I onda se ovdje nalazi garaža za naše automobile kao i još jedna soba za goste. Ovdje imamo i plakar i imamo ovaj predivan WC. Evo Mašu svašta, ne znaš kako. Šta ultra se? Da se odmaraš tako da ajmo Mašu ovako, imam jedan plan, dođi ti ovako gore. Bićeš Mašu malo ovako na terasi, na vazduhu i slično, ja ću ti dati jedan biljni čaj sa glistama koji pomaže kad se prdi. Čekaj me tu. Dobro, ultra se. Ah, kako je lep i miran život ovdje, mada nisam navikla na njega. Evo, Maša, ja stigao, ma može možda jedna jabuka, to je dobro. Ma neću, ultra se, jabuku, kako, opa, jabuku. O, ko su ovi ljudi? Da, vidiš isto što ja? Da, ultra se, apsolutno vidim isto što i ti. Naši gosti? Ajmo da spustimo da vidimo šta rade, brzo. Ultra se, ali ja ne znam ko su ovi ljudi. Evo, Maša, ko su oni? Ultra se, moram polako da se ilazim, jako mi je veliki stomak. Šta kaže? Što? A, dome, slatki dome! Ona kaže, jako sam srećna! Konačno ću napuniti kadu! Ženo, stigli smo! Maša, sakri se brzo ovde, sakri se iza kuhinje! E, ovde ultra se! A, ovo ne valja! A, vidi ga! On nešto pokušava! Pokušava da uđe unutra! Maša, idi tamo kod kauča i posmatraj, možda je bolje pogled!
Pa možda ovdje se nisam sigurna. Kaže sada ću da otključam. Udar se možda će biti očigledno sada. Neće, vidiš da nije uspio. Ovo su neki lopovi. Kaže ha? Što kaže? Ja, ovo ne valja. Šta je ovo? Kaže, to su neki lopovi, zvaćemo policiju. Kaže, neće da mi je otključa. Ključ ne radi. Kaže, da li su ovo možda neki vlasnici za koje mi ne znamo? Pa da li nam je to Amadeus nešto uvalio? Šta kaže Mašo? Ima nekoga! Šuldar se budi tih! Okej. Dragi, šta se dešava? Kako dragi? Ne znam, draga. Nešto mi ovdje smrdi. Maša, pa samo što nije ušao. Maša, kaže? To su tvoji čirevi na nogama, dragi. Noge ti smrde već dva dana. Ma šta? Šta vam kaže? Istina. Vreme za policiju! Ultra se! Bićemo u velikom problemu, ali mislila sam da je ovo naša kuća, tj. Da je Amadeus nama poklonio. I sada ovi ljudi dolaze ovdje i kažu su vlasnici. Maša, dođi ovdje. Svaću Amadeusa. Ovo ne valja nikako. Ajde, pozovi Amadeusa. Moramo da vidimo u čemu se radi. Da li znam ti mogu biti špijunija. Amadeuse, pa šta se dešava na ovo? Šta me pitaš? Neki ljudi su ovdje. Šta si ti nam ovo uvalio? Da nije možda tuđa kuća? A dolazi ovdje s mesta. Iste sekunde. Ultra se šta je rekao? Pa rekao je da dolazi ovdje odmah. Ali Ultar, što ovo je sigurno njihova kuća, mi smo sav novac dali Amadeusu, 50.000 robuksa, to je sve što smo imali, to je što nam je on poklonio, pa poslije ćemo beskućnici, a pogledaj koliki mi je stomak. Kako, Mašu, sve će Amadeusa sredi kao i uvek, ajmo da vidimo, da se sakrijemo ovako ovdje. Dobro. A oni čekaju, evo je policija, ja stigla je policija. Policija? Da li vidjet će sve što je ja? Da. To je Amadeus? Da, to je Amadeus. Zašto se maskira u policiju? Poštovanje, zvali ste policiju? Da, on kaže jesmo. Da. Ne možemo da uđemo u kuću. Šta kaže ova žena? Sigurno su lopovi upali. Kakve strani lopovi? Ja, Ultra, se plašim se. Da, jeste menjali pravo? Ma to nije istina. Aha, jasno. Ja, šta će biti, Maša, šta će biti? Jo, nemam predstave, Ultrase. Nije mi jasno istrani o čemu se ovdje baš radi. Šta kaže? Kaže, ja sam grof Crispy. Grof Crispy? Kaže, aha. Evo, gospodine Crispy, jel poznajete Amadeusa? Jo, Amadeusa? Ha, vidi ovo? Kaže, ja, Amadeus. Što ovdje smrdja, to nisam ja ovog puta. Ha, ne znam Ultra se šta ovo može biti. Totalno nemam predstave. Vidi, vidi. Kaže, pa poznajem. Poznato mi je. Nešto ovdje smrdi, nešto ovdje jako smrdi. Jako Ultra se, jako. Aha, zanimljivo, odakle ga znate? Pa, vidite ovako, Amadeus i ja smo puno sarađivali. Amadeus, radi sa svakim ljudima kad sam grob. Da, stvarno svašta. Prodavali smo neke ćevape. Neke ćevape? Šta? Jako zanimljivo. Maša, vidi kako Amadeus ima ozbiljnu facu. Da, izgleda kao da je jako besan Ultra se. Ostao mi je dužan neki novac. Da li je tebi nešto jasno Ultra se, zato što meni nije baš? Srotno ništa. Aha, i onda? Pa onda... Ja, nešto ovdje, Mašo, meni nije tako čisto. Nikad nije Ultra se. Da, vidi nešto kaže, vidi, vidi. I onda sam mu vratio novac. A sad nas pustite. Željan sam svoje kuće. A šta se dešava? Ne znam Ultra šta se dešava. Molim. Ovo nisu očekivali. Znači tako ćemo, što? Ovo postoje prava akcija, prava akcija. Pa ne znam Ultra se nalazi samo da neće izbiti neka tuča. Samo mi to treba u ovakvim momentima. Nisi mi vratio novac. Amadeuse? Amadeus je pravi slikovac. I dao sam je svojim prijateljima. Znači nije mu vratio novac, on je uzao njegovu kuću, daj nama. Da, izgleda je tako. Vaša kuća je sada njihova. Pa mi bolje samo da čutimo, zar ne naša play, zar ne? Šta? On pita čija? Ima pištolj. Kaže, pavi basine. Vidi, žena plače, zašto plače? Ali, gospodine Amadeuse, sada vas nisam video. Gde ćemo da živimo? Ne zanima me! Nemojte, molim vas! Amadeus je pravi slikovac, a možda i nije! Amadeus je tako opasan! Htio si da mi uzmeš novac? Pusat ću! Pet! Ono dvoje! Kaže, ne, pogrešno si shvatio, on i beže, on je odlaz odavde! Vidi, beže!
Što se dešava? Ne znam, ultrasa, ovo je bilo jako šokantno za mene. Amadeuse! Amadeuse, šta se ovo desilo upravo? Amadeuse, mnogo pitanja, previše pitanja. Mislim, ako možeš da nam kažeš, druže, pa Amadeuse, pozdrav. Ti si čak i policajac, nevjerovatno iskustvo. Amadeuse, da nam možda kažeš... Ma, dužno su mi preko 10 miliona robuksa, šta toliko puno? Kako će vapi toliko puno vrede? Šta ako nisu će vapi nego neke punjene kobasice? Ma, da. Svaka tebi čast. Ali šta ćemo mi da radimo? Da on bude došao kući posle kod nas sa nekim advokatima i policijama? Da, upravo tako! Deo se moramo da bežimo, odavde ti to nikad nisi razumeo. Grofos više neće dirati. Da li si imamo deo se sigurno u to? Da li si sigurno u to imamo deo se? Kao neki jako bogati ljudi sa previše puno, jako puno... Da, upravo tako! Ali ako ti da... evo ovde piše... Šta piše? Šta to ubrze piše tu? Evo piše ovde ovako... piše, piše ovako, jes, 11 miliona dužan, tako je. Oooo. Dobro, Amadeuse, pa dobro, zavadno ima smisla što je kuća bila samo 50.000, pa Amadeuse, hvala ti što si brzo došao kad sam te pozvao, pa se onda mi vidimo ako imaš puno posla, znači evo za stres, a nema stresa, Amadeuse. Ma ne, Amadeuse, tamo posla, Amadeuse. Amadeuse, ništa, hvala ti puno pa ćemo da se vidimo. I samo da ti kažem, pa rekla sam za neku novu ženu koju imaš još ovaj kremen, nisi pokazao što ti načela, kada ćemo da ju upoznamo više? Pa ako želite, može i sutra. Pa onda se vidimo, Amadeuse, sutra, ništa, hvala ti. Vidimo se! Ajde, Amadeuse, veliki pozdrav, čao! Pozdrav, Amadeuse, čao! Ne moram baš na rođenju dece, evo, pravo si, pravo si. Pa neće oni još da se rode, bez brige. Tako, evo, vidimo se, Amadeuse, čao! Vidimo se, čao! Maš, ovdje je bilo jedno jako stresno iskustvo. Moram priznati da jeste bilo jako stresno, mnogo sam se uznemirila ultrase. Ali, Mašo, meni je malo žao onih ljudi, šta misliš da ih možda nađemo, da im se iskupimo? Pa ja sam isto tako mislila, ultrase, jesi mi malo žao tih ljudi. Ma znaš kako, oni njemu jesu dužni novac, ali mi smo dobri ljudi, Mašo, zar ne? Da, da, jesmo. Ultrase, ja znaš kako, boli me malo stomak, ipak bih otišla malo da legnem. Mašo, da ja ću da te odnesem do kreveta. A sto kila imaš, životinjo? A pa jesam malo ultrase, otežala, da, da, da. Jao, čekaj, stani, čekaj, ajde ipak dole, da možeš lepo da se spustiš ako hoćiš do WC-a. Jao, Mašo, koliko si teška. Ma znam, ultrase, jesam, baš sam jako puno teška. Evo, čak ću da ti stavim i roletne ovako da ti je bude lakše. Hvala puno, ultrase. Ti se odmori, ja ću biti malo oko kuće pa se vidimo onda za par sati kada... U redu, važi, ultrase. Jao, koliko vam boli stomak, šta je ovo, zar ponovo? Zar ponovo ista situacija? Šta se to dešava? Sigurno su doktori trebali da mi kažu prethodnog puta koji problem imam. Nema koji će da me opet ovoliko boli stomak. Ultrase! Ultrase, budi se! Mašo, kaži, a što... Ultrase, mnogo me boli stomak, ultrase. Ne mogu čak ni da stojim koliko me puno boli. Ano, hita pomoć, tako je. Kuća na brdu bila, jeste. Ultrase, požuri! Dobodite, brzi, moja žena umire, molim vas, dođite. Da, jako mi je loše. Sigurno umiram, ultrase, kako mi samo boli stomak? Jao, doktori, evo smo ovdje, doktori. Jao, zašto nema nikoga? Doktori, evo smo... Nema doktora? Jel stižu doktori, ultrase? Evo, Mašo, halo, halo, dobro dan. Mislim, dobro večer. Evo su doktori, molim vas, dođite ovdje, dođite unutra, unutra, evo je. Pomoć, pomoć! Uđite, uđite, molim vas, molim vas. Evo je moja žena, jako je loše, molim vas. Jao, šta kažu? Dobro večer, da li je ovo prava lokacija? Da, jeste. Mene jako puno boli stomak, jer znate kako ja sam trudna i ovo nije prvi put da se dešava. Tako je, ona je već padala pre u nesvest. Da. Tako smo dolazili u hitnu. Jao, doktor se uplašio. Pa šta to, Mento? Mislim, dobro, ajde spasite, jer ste sad to radite i gledate to. Da, podara mi je pomoć, treba prst da odem u bolnicu, možda umirem. Trašo da vodeo se? Vodeo se? Deo se, Maši je loše, moramo brzo hitno pomoć. Da, brzo moramo u bolnicu. A, čuo si buku? A jeste, Deo se, Maši je loše. Ajde, Mašo, polako. Jao, Deo se. Jao, i kako vam boli stomak, jao, umirem. Umirem, jao, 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 utra se. Deo se, da ti nas proti da boli, sad, ja sam dole da ima mesta. Utra se, ovo je kraj za mene. Ovo je kraj, šta se dešava? Hitna pomoć, bez brige. Ma ne, ultrase, ne, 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 ne,
Mašo, evo stigli smo. Jao, udara se, ne mogu više, stvarno mi je mnogo loše. Polako, doktore, polako. Jao, ovo je kraj. Uzim se, da, definitivno umirem, definitivno, to je to, udara se. Šta imamo ovde, šta se dešava po gospođo? Moja žena je trudna. Da. Ima neki veliki problem. Da, ima neki problem, ne znam koji problem imam, ali vidim da ću umreti. Strašni bolovi, ogromni bolovi. Ovo je kraj za mene, šta? Što? Doktore, hitno je. Evo ga, doktor. Doktore, dobro dan. Ajmo na operaciju. Na operaciju? Kako operacija, šta? Čekajte, mi smo nismo dogovorili. Ne želim na operaciju, da li ja tu umirem? Doktore, pa bilo koja informacija pre svega? Moramo da znamo, doktore, šta se dešava? Da, bilo šta, molite gospodine i gospođo, šta? Šta se dešava? Šta se dešava, zašto sam na operaciju na stolu? Imamo velike probleme sa trudnoćom ovde. O, ne, udar se, ma šta ko? Morat ćemo da izvadimo bebu, ali još uvijek nije vreme. Šta to znači? Udar se? Ili će vaša žena umreti? Ne! Ultra se! Amadeus se! Ultra se! Maša Plejs, budna si? Da, budna sam! Udar se, šta se dešava? Da li sam iskubila bebu? A Mašo, nisi. Sve je bilo u redu. Niko ti nije operisao. Amadeus i ja smo ih morali da to ne urade. Da li ste ludi? Pomogla sam da umrem. A nije, Mašo, tako su oni mislili. Ali onda su uradili X-ray. I našli nešto jako čudno. Šta čudno su našli? Pa Mašo, ne znam. Doktor nam nije rekao. Rekao da moramo da čekamo tebe da se probudiš. I dao sam mnogo novca, za šta, Amadeuse? Jeste, Amadeuse, baš mnogo toga učiniš za nas, mnogo toga. Amadeuse, da mene operišu, pa da si ti lud, možda sad umirem upravo. Da li si Mašu ti luda, pa da Amadeuse ti jedna noga ste ti bila mrtva? Misliš, Ultra se? E, ali znate kako, Amadeuse, Maša je budna. Ajde, molim te, Amadeuse, trči po doktoru da vidimo čemu se radi. Ajde, da, hajde. Maša, kako si, reci mi, da li si dobro? Nisam, Ultra se, baš najbolje. Vrte mi se u glavi. Amadeuse, nemo da sedemo, neka doktori imaju svoju reč. Tako je naš pacijent. Pa znate kako, nisam baš najbolje. Boli me još uvek stomak i muka mi je i povraća mi se. Doktore, da li možete da mi objasnite šta se dešava? Želim da znam sve u detalje. Sada mi morate reći. Polako, gospođo. Kako polako, pa hoćemo da znamo. Sestro, da li ste ovoj gospođi prepisali lekove? Lekove? Da li su to bili oni lekovi od prethodnog puta? Jesam, doktore. Gospođo, da li ste ih uzimali? Da, jeste. Svako jutro kada ustanem i svako večer pred spavanje. Gospođo, ja sam bio protiv tih lekova. Pa zašto ste mi onda prepisali te lekove? Mada ova sestra je bila za to. Čekajte, kako ste mi to uopšte lekove dali? Da li se zbog toga dogodilo sve ovo što se dogodilo? Ej, Amadeuse, polako, smiri se. Da, Amadeuse, smiri se. Moramo da čujemo o čemu se ovde radi. Ipak su ovo doktori, oni znaju najbolje. Ova sestra je vama spasila život. Što? Spasila mi je život? Doktore, šta mi to pričate? Izvinite, ali ništa mi nije jasno. Stvarno sam još više zbunjena nego što sam bila. Samo da objasnim. Dobro da objasnite. Naravno, slušamo. Ono veče, kada ste pali u nesvesti, došli kod nas... Videli smo na X-rayu još jednu bebu. Što? Molim, dve bebe? Da, i to znači blizanci? Ma da li je ovo moguće? Pa to je već previše. I ta beba je bila previše mala. Previše mala? Šta to mislite? I bio je rizik da neće preživeti. Ali ova sestra me molila da pokušamo. I dala vam je lekove i time vam je spasila život. I život vaše bebe. Molim, šta? Nema na čemu, gospođo. Međutim, ovo što vam se desilo sinoć, da, to što vam se desilo sinoć, šta je to bilo? Nije bilo za operaciju. Nije bilo za operaciju, šta je onda bilo u pitanju? Sigurno ste nešto saznali novo, zar ne? I ne biste umrli. Dobro je da je tako. Ja sam stvarno mislila da ću umreti. I kada smo vam saopštili te vesti, da? Šta recite? Ja jako sam puno uplašena. Da li sa mnom postoji neki problem? Da li imam neku bolest? Da li ću umreti? Gospođice Mašo Blejs, vi imate trojke! Kako trojke?
Šta je?